Dobroveče još jednom, hvala vam što ste došli u ovom broju. Ja sam inače po vokaciji specijalni pedagog, završio sam u policiji, u odeljenju za suzbijanje narkomanije i tamo sam pokušao da uradim nešto što je bilo potrebno i ovo me raduje što ste došli zaista u ovom broju. Ja sam održao ovih predavanja i tribina, verujte, preko 1000, nisam do sad imao priliku da ovoliko ljudi sluša predavanje. I hvala vam na tome. A ono što večeras pričamo sa težištem na sintetičkim drogama je u stvari pošast 20. i od 21. veka, a to su droge i to je bolest koja se zove narkomanija. Narkomanija je, ovo zapamtite, je jedina bolest koju čovek sam izabere. Sve ostale bolesti se dobijaju, prenose se, jednostavno ili se neko zarazi. Narkomanija je bolest koju, opet kažem, čovjek sam izabere. U bolesti zavisnosti spadaju i alkoholizam, i nikotinizam, i kocka. Međutim, roditelji, odnosno staratelji, oni koji brinu o mladima, su obično ti koji svoje mlade uvedu u problem sa alkoholom, u problem sa duvanom i u problem sa kockom. I bukvalno im prenose tu priču, odnosno tu pošast. Narkomanija, nešto što je identifikacija sa okolinom u najčešćem slučaju. Da vam pojasnim, da će biti isti sa grupom u kojoj se obično dete, sad pričamo o deci mladima od znači neke 13, 14 pa do 20. godine, gde se nalazi u društvu, gde se donosi prva količina droge, gde neko prvi donosi joint, cigaretu, marihuane, gde ono ide jednostavno od usta do usta i vrlo čest slučaj upravo ono kažu preko 85% mladih posebno za tom substancom koja je doneta, jednostavno. I to je nešto što predstavlja definitivno u Srbiji veliki problem. Na vetrometini smo zaista istoka i zapada. Sa istoka nam dolaze droge poput heroina, koja je najopasnija droga, definitivno. Sa zapada nam dolaze sintetičke droge, sada su i sa istoka počele da stižu sintetičke droge, ali u svakom slučaju ono što je veliki problem to je da su naši narkomani mladi, kad kažem narkomani, ništa ružno, da ne bih rekao govorio kako treba korisnici droga, da koristim taj sleng, lakše ćete razumeti, naročito mladi. Narkomani su kod nas, opet kažem, mlade osobe. Teško ćete naći nekoga ko je počeo da se drogira sa 25, 30, 50 i tako dalje, mada ima i takvih slučajeva, ali recimo, to me upravo pitala vaša novinarka, koji je najopasniji uzrast. Najopasniji uzrast je završetak osnovne škole, to je 7. i 8. razred, a naročito okidač 1. razred srednje škole, kada se postavljaju nove pozicije, nova mesta, gde mladi razmenjuju iskustva i gde se postavlja neki cilj, šta želi da se postigne, pa u toj priči se dođe priča o drogama, da li si probao, da ne bi ispao drugačiji, ako su ovi ostali probali, onda i neko ko nije probao kaže da jeste, da bi opet postavio bolju poziciju i pritisak grupe da se, opet kažem, proba neka supstanca. Moram da napomenem, mada to nije moj segment rada bio, da je u Srbiji definitivno najveći problem alkoholizam od bolesti zavisnosti. I svuda u svetu je alkoholizam na prvom mestu i pravi najveću štetu. Kad se kaže šteta, priča se o gubitku života i priča se o materijalnoj šteti, odnosno razaranju porodice i nekim drugim štetama koje se dešavaju. Ali narkomanija je definitivno vrlo blizu alkoholizma i opet kažem sve češće među mladima. Narkomanija se leči u ludnicama, to mladi ne znaju. Sve zavisnosti tipa kanabinoide, znači od marihuane, od heroina, od kokaina, od ekstazija su obeležene šifrom F. To su bolesničkom, odnosno medicinskom šifrom F i oni se leče na psihijatrijskim odeljenjima i to je nešto gde je lečenje dugotrajno, mukotrpno, koje je na volju onoga ko treba da se leči. Samo je sud taj koji može da natera nekoga da ide na obavezno lečenje. To se zove mera bezbednosti, odnosno kada neko zbog narkomanije ili zbog alkoholizma učini neka druga krivična dela, a to je povod bio, onda sud određuje meru obaveznog lečenja, da li u otvorenoj ustanovi ili u zatvorenoj ustanovi. Inače, osoba ne može drugačije da se privoli na lečenje, pogotovo ako je u pitanju maloletnik,
Tako da je to nešto što takođe predstavlja problem u našem sistemu i što definitivno možda treba razmišljati da se nešto promeni u tom slučaju. Narkomanija, opet kažem, nije samo medicinski, nema samo medicinski aspekt i nema samo direktno narkomaniju, odnosno zavisnost kao aspekt. Mnoge druge bolesti su povezane u tom nekom zdravstvenom sistemu sa narkomanijom. Oni koji koriste igle i špriceve vrlo često su oboleli od hepatitisa oblika B, oblika C, HIV virusa ili SIDA. Tako da su i to neke propratne pojave koje se bolesti koje se dešavaju. Sociološki aspekt droge je najbitniji i meni je drago što ovde ima puno roditelja. Roditelji, možda ćete me loše shvatiti, ali roditelji su najslabija karika u priči oko narkomanije. I mi smo u policiji, odnosno u odeljenju gde sam ja radio u gradskoj policiji Beograda, još pre nekih 17 godina napravili odeljenje za prevenciju narkomanije. I ciljna grupa su nam bili roditelji i deca. Ali deca četvrtog razreda osnovne škole, upravo da krenemo da ih edukujemo i u dobroj meri da ih uplašimo sa onim što ih čeka ukoliko uđu u narkomaniju, ukoliko uđu u drogu. Roditelji većinom hoće da stave glavu u pesak kada se to desi, čak i kada im prvi komšija skrene pažnju, kada im prosvetni, odnosno profesori skrenu pažnju, znaju da negiraju takvu situaciju i ono što je najveći problem je taj da se deca stvari najteže kada uđu u problem sa drogom i sa bilo drugom, bilo kojom pošasti, se najteže otvaraju roditeljima, najviše se kriju upravo od roditelja i ako roditelj nije dovoljno edukovan, znači sad ne pričam samo o narkomaniji, pričam o svim drugim opasnostima, vrlo teško će otkriti da je dete u nekom problemu. Narkomanija se leči, kao i sve druge bolesti, što se ranije otkrije, lakše se leči. Procenat izlečenja od heroina je 5 do 10%. Znači, od 100 ljudi koji krene na lečenje, izleči se 5 do 10 ljudi. Motivacija je najbitnija stvar. Sintetičke droge se leče dosta dobro i tu je procenat preko 80% izlečenih, ali je definitivno mukotrpan posao. Jednostavno, čitava porodica mora da bude uključena, ona koja nije funkcionalna teško će pomoći u toj situaciji, ona koja nije zajedno, koja je razdvojena i koja nema dobru vezu, neće uspjeti da prevaziđe problem. I to je ona priča koju verovatno čujete nekada, jednom narkoman, uvek narkoman, ali kažem vam, mnogo bitan deo je opet porodica koja je stožer čitave priče, a čućete i kasnije verovatno još više o tome, naravno. Taj sociološki aspekt je u tom delu jako bitan, a ne smemo da zaboravimo i kriminološki aspekt. U Srbiji je unazad od 2002. godine posjedovanje droge krivično delo. Znači, do 1997. godine je bio prekršaj, prekršajno delo, išlo se u zatvor do 60 dana, međutim od 2002. je krivično delo i kazne su od posjedovanja droge, znači bilo koja količina droge koja se posjeduje, koja može da se izmeri i koja je na listi droga, koju opet daje Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja, određuje se kazna. Kazna može biti novčana, može biti zatvorska, može biti uslovna. Jednostavno i to je nešto što se vrlo često dešava. Da mladi nisu svesni problema koji nastaje onog trenutka kada im policija pronađe makar pola džointa, gde će imati krivičnu prijevu, ako dobije uslovnu kaznu, čitav život će imati rep. Odnosno, postoje zanimanje, postoje ustanove koje ne dozvoljavaju da u njihovom radnim jedinicama rade ljudi koji su nekada bili hapšeni i imali krivičnu prijevu za droge. Ja vam ovo pričam iz prakse, zato što sam imao mnogo slučajeva gde su mladi koji su čak završili letačke akademije, a pre toga imali kontakt sa drogama i sa policijom, nisu nikada mogli da se zaposle, jer nijedan aerodrom u svetu ne prima ljude koji, odnosno za posao, da rade ljudi koji su imali kontakt sa drogom, kao i sa terorizmom, na kraju krajeva. Tako da su te dve stvari faktički izjednačene, što je jako ovako interesantno u čitavoj priči. Tako da, sama priča o davanju droge bez ikakve nadoknade, pozemljivanju droge, kada klinci kažu, bez uvrede klinci opet, kada kažu pa ja sam samo njemu dao, nisam mu naplatio, je takođe krivično delo. Krivično delo je i kada
dobije dete, odnosno mlada osoba od nekog poznanika, paketić neki koji treba da odnese do druge adrese, ne zna šta je, policija ga startuje, kako se kaže u žargonu, i to je prenošenje, iako nije znao šta je unutra, i to je krivično delo, da ne pričamo o prenošenju preko granice ili već drugim slučajevima, tako da i sa te strane, sa krivičnog aspekta treba razmišljati o tome. U našem zakonu maksimalna kazna je jako visoka, to je 15 godina zatvora za proizvodnju i promet opojnih droga, međutim ono što sam ja imao uvid dok sam radio u policiji i sada kada pratim dešavanja, da se vrlo retko dešava da neko ko dođe do sudije, odnosno do suda, dobije tu maksimalnu kaznu. Poslednji čovjek koga sam ja znao da je dobio maksimalnu kaznu je bio doktor Zarubica za svoje laboratorije upravo sintetičkih droga koja su od tada počele ovde, to je 2003. godina bila, počele da uzimaju maha. Vrlo često mladi nisu svesni da ono što čitaju, vrlo često opet na preko društvenih mreža i neke iskustva koja su tamo preneta, nisu verodostojna, nisu tačna. I vrlo često se priklanjaju onima kojim se sviđaju, kojim se dopadaju tim čitavim pričama, koje pročitaju, koje jednostavno upijaju i zaista dolaze u situaciju da ne mogu da izađu iz problema tako lako. Sintetičke droge koje su se pojavile u Srbiji, nećete verovati, 1999. jedna tableta ekstazije je koštala 40 maraka, tada su još bile marke u opticaju, da bi već negde 2005-2006. godine jedna tableta ekstazija bila 1200 dinara, odnosno sadašnji nekih 10 evra. I sada je takva situacija, u zavisnosti od toga koliko se kupuje, koja je količina droge i na koji način se nabavlja, da li u samoj diskoteci, već mesto gde se koristi, ali obično na mestima gde se sluša tehno i rave muzika. I definitivno filozofija življenja mladih je vrlo često okidač da se posegne za nekom drogom. Pa tako priča o rock'n'rollu koji je vezan za one bukvalno najopasnije droge, poput heroina, poput kokaina, a onda tehno i rave muzika koja je vezana upravo za sintetičke droge. Prva sintetička droga koja se uopšte pojavila u nekom većem obimu je bio LSD, dietil amid lizergične kiseline. I sad ovde možda ima hemičara, i zašto sam ovo namerno rekao, ne da bi ispao pametan policajac, već sam hteo samo da vam ukažem na to da su to napravili farmaceuti, da su napravili lekari, upravo lekar koji je živeo u Holandiji, koji je napravio tu supstancu, psihijatar, koji je napravio tu supstancu da bi lakše pacijenta uveo u opuštanje, da bi iz njega izvukao ono što ga muči. Ali kada se da u kliničkoj dozi, to je ono što je propisano, da nema opasnosti da se nešto desi drugačije čoveku koji uzme, a onda su počeli ljudi koji su ga probali, koji su imali neki lep efekat, prijatan, da ga zloupotrebljavaju u nekliničkoj dozi i dobijali promenu svih slika, i audio i vizuelnih, promenu telesne šeme. Promena telesne šeme je situacija kada se zloupotrebom upravo sintetičkih droga dolazi do toga da čovek misli da umesto ruku ima krila i da može da leti. I vrlo često zabeležen slučaj, naročito u zemljama Beneluksa, gde su dolazili do smrtonosnih ishoda, skokovi mladih sa terasa, upravo sa žurki gde su konzumirali upravo taj LSD. A onda se u Engleskoj, posle nekih 10-20 godina, u jednoj diskoteci pojavio ekstazi. Opet čovek koji je platio hemičare da napravi nešto što će u diskoteci mladima, koji su najčešće posetioci takvih mesta, probuditi želju da što više igraju, da što više troše energiju i da samim tim kupuju što više pića da bi povratili i energiju i tečnost koju su izgubili. I tada je nastala tableta ekstazija koja je napravljena od MDMA supstance, a nećete verovati, koja se nalazi u leku, ne znam da li ga još uvek ima, Obedijal. I taj lek Obedijal se masovno koristio do negde 90. godina, prepisivan je ženama za smanjenje telesne težine. Taj amfetamin koji se nalazi u tom Obedijalu, koji se nalazi u ekstaziju, nije davao da se posle obroka, posle ručka kada se krv slije u
probavni trakt i kada mozak ostaje bez dovoljno krvi i bez dovoljno kiseonika i kada nam se drema spava, e taj MDMA nije davao spavanje, davao je budnost i samim tim se trošila energija i na taj način se slabilo. E upravo opet pričamo o tome da nisu droge napravljene iz nekih nepoznatih materijala, iz nepoznatih jedinjenja. Sve su to supstance koje su imale korist u nekom lečenju, u nekim preparatima, u nekim lekovima i na taj način se pomagalo ljudskom rodu. Ali kada se koristi radi dobijanja zadovoljstva, da bi se postigao efekat, e tada nastaje problem i tada postaje i zavisnost, odnosno narkomanija. I to je nešto što treba da budete svesni. Može se drogirati i sa lekovima za smirenje, i sa lekovima protiv epinapada. Možete se drogirati i sa lekovima koji su za smanjenje temperature. Zaista u sebi imaju mnogo supstanci koje se koriste u sredstvima, odnosno u drogama. Ali jednostavno sve te supstance se prave ilegalno. I ovo je sad priča opet najviše za ove mlade koji su ovde. Morate da znate da kada posegnete za bilo kojom tabletom ili sa bilo kojom marihuanom, da li prirodnom ili sintetičkom marihuanom, tog trenutka niste svesni da možda uzimate otrovnu supstancu koja može da dovede do gubitka života. E, to sam preskočio na početku, droge su opasne upravo zbog toga što vrlo lako mogu da odnesu život. I možda ste čuli u poslednjih nekoliko godina par slučajeva gde su mladi preminuli upravo od zloupotrebe sintetičkih droga, pa se možda sećate devojčice iz Aranđelovca koja je imala 15 godina, koja je došla na žurku kod svog najboljeg druga, progutala tabletu koja je bila na stolu pripremljena za posluženje, on je nabavio nekoliko tableta ekstazija da bi se bolje zabavili. Devojčica je prvi put progutala i posle par sekundi pala u nesvest. Lekari koji su brzo došli nisu znali na šta da reaguju, jer naravno tablete su sklonjene sa stola, niko nije rekao šta se dešava, temperatura deteta je pala, prebacili su je na VMA, šta se desilo? Devojčica je imala urođeno oštećenje u mozgu, takozvano aneurizmu, krvno oštećenje, krvnog suda, te je zbog ekstazija koji je napravio veliki krvni pritisak, u tom trenutku došlo do pucanja te aneurizme i do krvarenja u mozgu. Dok su lekari otkrili šta se dešava, njen život je nažalost bio završen. Tragično je završila. Momak koji je posle dve nedelje nakon toga nađen u Beogradu pored splava na Savskom pristaništu je nađen mrtav, jer ga je obezbeđenje izbacilo iz diskoteke obeznanjeno, pozvali su hitnu pomoć koja je nažalost kasno došla. Analizom, toksikološkom analizom je utvrđeno da je te večeri popio 6 tableta ekstazija. I to je nešto što naši momci, opet kažem sad momci, da se ne uvrede, vrlo često znaju da se takmiče svojom snagom koliko mogu eksera, kako je naziv u žargonu, za ekstazi zgutati za jednu noć. Nisu svesni da svaki put kada progutaju novu tabletu ekstazija, kao da igraju ruski rulet. Ne znam, verovatno znate šta je ruski rulet, revolver koji ima jedan metak u burencetu, gde se okreće buranci i puca u glavu. E, bukvalno ne zna se da li će taj ekstazi novi koji se unese ubiti ili ga raspoložiti, ali definitivno opasnost uvek vreba. Tako da su to sve neke jako opasne stvari. Ispričat ću vam nešto što je isto jako popularno u Srbiji, a to su sintetički kanabinoidi. To je sintetička marihuana, veštački napravljena marihuana i ona se u hemijskoj laboratoriji pravi ovako u bocama, isto ovako, bez boje, bez mirisa. Da bi se napravila droga, mora da se nabavi neki čaj koji liči na marihuanu. Znači, treba bude zelenkasto, žućkasta boja, obično čaj od nane ili nešto slično. I jednostavno treba da se izmeša. Koriste se velika burad, gde se sipa čaj, zatim se preliva ta sintetički kanabis preko toga, to se meša, ali neće da se zadrži. Da bi se zadržao na toj supstanci, na tom čaju, mora da se doda aceton. I to ne aceton koje mame i devojke koriste za skidanje laka sa nokte, to je 3% rastvor acetona. Koristi se 100% aceton koji je otrovan i koji je toksikološki jako opasan, koji ubija vrlo brzo. Oni to vrlo brzo treba da pomešaju, ali tom
treba vremena da ispari jednostavno acetonu, međutim oni vrlo brzo hoće da izađu, da pobegnu sa tog mesta da ih policija ne bi našla. I te supstance se pakuju u zipovane kesice, one vakumirane kesice, oni se zatvore i idu na ilegalno tržište. Onaj ko dobije kesicu sa sintetičkom marihuanom koja u sebi još ima acetona, kad bude rolao cigaretu, odnosno joint od njega, vrlo lako će uneti u svoj organizam i taj aceton. I mnogo slučajeva takvih zabeleženo i u Beogradu, ne sa smrtnim slučajevima, najbliža neka pozicija je Zagreb, gde je 14-godišnji dečak bukvalno posle prvog dima te sintetičke marihuane preminuo na trotoaru, iako su dva lekara prolazila tad, inače to se desilo pre časova, pre nekih 8 sati, išao je u školu i pre toga je kupio u jednom corner shopu sredstvo koje se prodavalo, u stvari tu drogu koja se prodavala kao so za kupanje, zato što još uvijek nije bila na listi droge i policija još nije mogla da hapsi one koji su to prodavali. Tom dečaku nisu uspjeli da pomognu. Sve te supstance, opet kažem, se nalaze i u lekovima. Ono što se još uvek kod nas nalazi, to je amfetamin sulfat. To je isto supstanca koju mladi ovde nazivaju speed, brzina. Navodno im daje osjećaj boljeg prihvatanja svega onoga što vide. Bržu reakciju, pojačava im hrabrost. To je po znacima navoda, pričam ono šta oni pričaju, kako oni to doživljavaju. I nažalost, taj amfetamin sulfat mogu da naprave čak i ljudi koji imaju proizvodnju deterdženata, ali dobro je što ne znaju formulu kako se pravi, i vrlo često upravo opet najmlađi i oni koji nemaju dovoljno novca da kupe neku skuplju supstancu, posežu za tim amfetamin sulfatom, odnosno kako ga nazivaju speedom. Ono što je najpopularnije u svetu, to je metamfetamin, to je u stvari taj speed, koji koriste obično ljudi koji se bave krivičnim delima, koji se bave otmicama, razbojništima, pljačkom banaka, gde treba brzo uraditi neko delo, pobeći do nekog šteka, a onda se spustiti, kako oni kažu u žargonu, sa nekom drugom supstancom. Opet kažem, opasnost vreba sa svake strane i apelujem na vas, koliko god vas ovde ima mladih, da nikada ne uzmete drogu koja vam se ponudi, jer ne znate koliko je prljava, koliko ima otrova u sebi i koliko može da našteti i vašem organizmu, a samom zavisnošću i o ljudima oko vas. Nekada je pomoć u vratima pored vaših, pričamo o stanovima, o kućama, možda se tu nalazi neko ko je stručan da vam pomogne. Neki psiholog, neki psihijatar. Vrlo često čujete priče da postoje manastiri koji se takođe bave lečenjem bolestima zavisnosti i to je dobra stvar i treba podržavati takve stvari. Mladi koji žele da tamo nađu svoj mir, treba da dođu. Ljudi koji se bave njima tamo su dovoljno edukovani i mogu da im pomognu tim situacijama. I mi smo u policiji, verujte, imali saradnju i sa manastirima i dan danas mislim da je taj kontakt jako dobar. I mnoga druga lečilišta koja postoje, ali gde su stručne lica u pitanju. Nemojte posezati za nekim narodnim lekovima, kažem narodni da ne bude malo grublji, ne postoji čarobni štapić da se zaustavi zavisnost. Lečenje je dugotrajno. Lečenje od zavisnosti heroina traje najmanje 5 godina. Tek posle 5 godina apstiniranja, znači ne uzimanja droge, osoba se smatra izlečenom. Tako da je to dugotrajan proces i kojim mogu da se bave zaista samo stručnjaci. Nemojte da tražite, opet kažem, pomoć van stručnih službi, jer to je jedini način da prevaziđete problem. Droga je, nažalost, sredstvo gde ljudi pokušavaju da se obogate na brz i lak način. Jedna količina droge se uveličava 4 do 10 puta, odnosno uvećava se dobit od 4 do 10 puta. U svetskom nekom obimu stvari koje donosi najveći profit se nalaze na 4. mestu u svetu. Tako da je to stvar koja zna da bude vrlo često, da ne duljim dalje priču, i oblik specijalnog rata, gde smo mi u ovom podneblju definitivno podložni i da imamo vrlo često upravo takve slučajeve.
te države jednostavno guraju velike količine droga u drugu državu, jer kada imate narkomana, nemate ni vojnika, nemate ni dobrog radnika, nemate ni dobrog stručnjaka. Neko će verovatno postaviti pitanje šta sa zemljama koje su legalizovale neke droge. Reći ću vam da Holandija, zemlja koja je najčešće priča o tome kako je tamo dozvoljeno korišćenje marihuane, kako je može se kupiti, može se na određenom mestu konzumirati. Ja vam potpisujem da se u svakom tom klubu nalaze kamere koje fotografišu sve one kupce, da policija ima podatke ko je korisnik te supstance i taj, da kažem, ajde omladinac, neće sigurno uspjeti da dođe na neku poziciju u toj državi koja će mu omogućiti da upravlja, da bude neko ko je na dobroj, visokoj poziciji i tako dalje. Zaista. Pogledajte, proverite, vidjet ćete da je takav slučaj. U SAD-u nekoliko, negde oko 12 država SAD-a je takođe dozvolila rekreativnu upotrebu marihuane, može da se kupi određena količina na mesečnom nivou, ali oni imaju jednu dobru stvar u svim lošim stvarima, a to je da je kod njih punoletstvo sa 21 godinom. Znači može da kupi samo neko ko ima ličnu kartu, a ličnu kartu dobija sa 21 godinom. Kod nas je slučaj da je 18 godina godina punoletstva. 3 godine razlike su jako bitne u razvoju ljudskog mozga i vrednosti u ljudskom mozgu, naročito kod muškaraca, gde se razvija odgovornost upravo u tom periodu od 18. do 21. godine. To je naučno dokazano. Tako da neka granica i maštanje da u Srbiji treba dati drogu sa 18 godina, odnosno punoletnima u rekreativno korišćenje, je nešto što će dovesti do fatalnog ishoda. Ja se nadam da nikada neće doći do toga. Opet vas apelujem, roditelje, da se dobro edukujete, ne znam koje su vam deca uzrasta, ali vjerojatno među publikom takođe, morate da znate koje opasnosti vrebaju, morate da testirate vašu decu. Priča o testiranju, malo pre sam pričao sa otcem Predragom, je nešto što će doći i dobro je da će doći. Jednostavno, i vi možete kod kuće da testirate vašu decu, nemojte da razmišljate o njihovom bojkotu, o njihovoj ličnosti i tako dalje. Verujte, ako na vreme otkrijete, mnogo ćete lakše izaći iz problema. Testiranje droge, i to je vrlo česta nepoznanica kod roditelja, što mene mnogo rastužuje, kada se priča o testiranju, svi pričaju o vađenju krvi, međutim, droga se može naći u organizmu preko urina, preko mokraće, može se naći preko pljuvačke. Saobraćajna policija u Srbiji trenutno radi detekciju droge preko pljuvačke, kada se preko sluzokože uzima uzorak preko jezika i da se ubacuje u aparat, koji je Dregerov aparat, koji posle 30 sekundi daje rezultat da li je neka droga u organizmu. Može da se uradi analiza preko, opet rekao sam, urina, neko vreme kada su pokrivene sve droge da mogu da se otkriju je 48 sati. Marihuana ostaje čak i 4 nedelje u organizmu, može da se otkrije čak i posle 4 nedelje nakon korišćenja. Urin ne sme da bude zatrovan, ne sme da bude kontaminiran, mora da se da čista bočica da se urinira, ne mora da bude jutarnja mokraća i radi se vrlo prosto, postoje kućni testovi, postoje laboratorije koje to rade i koji donose rezultat. I može da se radi testiranje naravno preko krvi i preko kose, ali to je skupa varijanta i to je nešto gde traje proces, gde se čak saznaje i u kom periodu se uzelo, ali to lekar mora da uzima, odnosno stručnjak vlas. Nije priča kao kod DNK kada možete sa češća da uzmete vlas i kose i tako dalje i tako dalje. To su sve stvari koje sam ja nabacao ovde, nadam se da nisam bio preobiman. Hvala vam na pažnji i opet apelujem na mlade da ne uzimate droge, recite ne drogama, neka vam je najbolji prijatelj, neka vam je simpatija koja će vam ponuditi, nemojte da ulazite u problem koji je jako opasan, jako težak, koji razara porodicu i koji pravi veliku štetu. Hvala vam na pažnju. Oče, čuli smo evo iz ugla prakse i čuli smo da zaista ima dobre saradnje između crkve i svih ljudi koji se, gledano sa strane zakona, bore protiv narkomanije.
Kakvi su vaši pogledi na to i kako generalno, koji je stav crkve kada je u pitanju narkomanija? Znamo negde da je zapravo porodica i pokretač svega, je li tako? Pa, prvoshodno hvala na organizovanju ovoga i hvala episkopu što je ovo blagoslovio i na ovom divnom predavanju našeg gospodina inspektora koji nam je podelio njegovo iskustvo. A i hvala vama što još jednom što ste došli i što se ovako vidimo. Hristos vaskrse! Same droge po sebi, nemam ja tu šta mnogo da pričam o tome. Sve ste čuli, sve je rečeno, to je nešto što čoveka čini neslobodnim. Sve što čoveka vezuje u životu, čoveka čini robom i on je apsolutno neupotrebljiv. Bilo da je to droga, alkohol, kockarnica ili tako dalje, to su neka trenutna uživanja koja koštaju doživotno i vjerovatno i života, na kraju krajeva. I to je nešto što čoveka hipnotiše. Izlečio se čovek ili ne, šteta ostaje i po čoveka i po porodicu. Na kraju krajeva prošao vam je život loše upotrebljen. Kada dođe do trenutka da vas neko navuče na nešto loše, šta god je u pitanju, prijatelj, kogod, koliko god godina da imamo, konstantno smo u iskušenjima, kada dođe problem, svi će se pomeriti, svi će pobeći od nas i ostaćemo sami. Onda ćemo morati da se suočimo sa svim demonima koje smo sa sobom uzeli. Kada govorimo o tome, opasnosti, ljudi stalno misle da nekada to nije bilo, nekada nismo imali te probleme, međutim nije to istina. I u raju ste imali i jabuku, da kažemo simbolično, i zmiju. I ako je to bio raj? Kakav je to raj koji u sebi sadrži đavola? Kako može da postoji jedan raj ako postoji zlo? I to je ono što je zapravo i rečeno, da je to sloboda izbora čoveka da to uradi. Dakle, sami smo to tražili. Što bi naše babe rekli, tražio si đavola.